Ja sam Jelena Banjac, po struci i defektološkinja i porodična savjetnica, odnedavno i političarka. Jedno vreme sam, to malo ljudi zaista zna, ja sam jedno vreme učila norveški. I htjela sam da odem zato što sam zamišljala da je to obećana zemlja za nas defektologe, ali nisam mogla zamislim svoj život daleko od porodice, daleko od onog što istinski volim i ne planiram da odem odavde, planiram ovdje da ostanem i planiram zajedno sa svojim saborcima i saborkinjama da zaista menjamo sistem. 13 godina sam trenirala karate. Od kad znam za sebe, ja sam na nekim tatamijima, u nekim salama. Zaista ne znam ni kako je došlo do toga da ja krenem na karate. Prvo sećanje koje imam iz neke sale, onako ja mala, u nekom kimonu, uvek najniža, sa dečacima. U karateu je ključ jedna smirenost i strpljivost, jer vi u stvari koristite protivnika da biste ga pobedili. Ne znači da to treba da radimo u političkom životu, ali to je jedna procena ljudi. Mislim da je to ključ kada se bavite i politikom, a u krajnjem slučaju i ovim čime se ja bavim, da umete da procenite ljude. Mislim da me tome karate naučio i baš razmišljala sam, imala sam veliki period kad nisam ništa trenirala i morala sam sad da se vratim sportu. Trenutno trčim i to trčanje me u stvari nekako me motiviše da budem strpljiva, jer dugo trčim, potreban je jedan balans, a ja nisam možda po prirodi najstrpljivija osoba i onda tako malo testiram sebe. Taj period me je naučio jednom odricanju, jednoj odgovornosti i disciplini koja mislim da me i dan danas drži, jer nikad neću stvari uraditi na pola i okrenuti se, nego ako nešto već radim do kraja. Moja mama je uvek govorila, stalno teraš neku pravdu, pusti više da ljudi rade šta hoće, ne možeš ti sve da promeniš. Ja se sećam toga. Kod nas u kući se nije mnogo pričalo o politici, ali je uvek na TV-u išlo nešto političko. Tako da ja se sećam, kad sam bila mala, sećam se kad je premijer ubijen, sećam se tih nekih prelomnih momenta u istoriji. Čak prva rečenica, to nikad nisam rekla do sada, ali prva rečenica koju sam naučila da pročitam bila je neka iz Večernjih novosti vezana za politiku, ali neću je sad izgovoriti jer mislim da je pametnije. Tako da je to nekako tako i krenulo. Imala sam uvek tu svest da nešto mora da se radi, da nešto mora da se menja. Mi svi znamo i stalno pričamo o tome, partijska knjižica, nažalost, od nekih najnižih poslova do momenta napretka. Vi ako dođete na neku poziciju, problem je ta hijerarhija i napredovanje. Naročito ako ste žena, mislim da se isto i o tome premalo govori, da žene nemaju jednake šanse, jer doći ćemo na određenu poziciju, ali nikada ne dostižemo nivo kao naše kolege, odnosno neku poziciju moći ili jednake plate. Tako je i sa mladima. Kada dođete na radno mesto, vi morate konstantno da se dokazujete, znam to iz ličnog iskustva, to su godine i godine dokazivanja nekim starijim kolegama, to su raznorazni odnosi u kolektivima i na kraju vi završavate kao jedna osoba koja ulaže trud i energiju, a zavisite tamo od nekog partijskog poslušnika. Mi moramo mlade koji izađu sa fakulteta, koji imaju ogroman potencijal, da usmeravamo kao ono što oni vole i da im damo priliku u krajnjem slučaju da rastu i razvijaju se na način na koji oni to žele. Moja generacija ne želi da živi u prošlosti, u ratovima, u neimaštini, jer to je narativ. Narativ je svuda isti. I kod nas i u Hrvatskoj i u Bosni, to je narativ rata, to je narativ da je vaš komšija vama neprijatelj, apsolutno ne. Ja sam rasla u takvoj zajednici da preko puta su mi Mađari, moji komšije su Hrvati i ja sam navikla da živim u takvom okruženju, da su ti ljudi moji prijatelji i tako kad god negde odem, ti ljudi su zaista moji prijatelji, prve komšije što bi se reklo. I drago mi je da mi to menjamo. Koliko god da se nacionalizam raspiruje i dalje na Balkanu, jer vrlo je lako graditi politiku na tom narativu, ja stvarno želim da verujem da mladi ljudi više ne žive to i neće živjeti. Ne pristajemo više na ratove i na kolektivne muke.
uvek je to jedno isto, a to je dominantnost tamo nekog šerifa postavljenog od gore, koji u krajnjem slučaju nije predsjednik opštine, on je samo poslušnik i izvršilac onog što ide od gore. Lako je plivati na narativu nekog lažnog nacionalizma i patriotizma, jer je to ona politika mi smo jaki, mi smo veliki, mi sve možemo, ali opet kažem, ajde da se zaista pogledamo u oči. Ljudi u Vojvodini vekovima žive jedni sa drugima, apsolutno ne pitajući se kako se ko preziva, koliko krvnih zrnaca ima, da li je čist Srbin. To u Vojvodini ne postoji. Ja zaista želim da verujem, iako sam ovde već više od 10 godina, nisam u Baču, ali ja želim da verujem da je to Vojvodina, da je to gde sam ja živela, da to je i dalje tako, bez obzira što postoji snažan uticaj da se Vojvodina predstavi na takav način. Naravno, pojedinačnih slučajeva uvek ima, ali mislim da će Vojvodina, onako kakva jeste, imati dovoljnu snagu da se tome odupre i poenta je u pojedincu. Na defektologiju se gleda sa stigmom. To možete da primetite u društvu. Ok je da vam dete ide kod logopeda, to je u redu jer nekako zvuči onako uhu prijatno, međutim kad kažete moje dete ide kod defektologa, na vas gledaju drugačije. Ono što je problem jeste da porodice nemaju sistemsku podršku od momenta kada se dete rodi, kada naravno roditelj prvi uoči da nešto sa detetom nije baš u redu, odnosno primeti kašnjenja u razvoju. Roditelji se vrlo često pitaju koga ja sad da pozovem, na koja vrata da zakucam. I onda prođe niz godina gde roditelji idu od vrata do vrata tražeći podršku, tražeći odgovore, a kod naše dece tih prvih 3 godine su ključne za razvoj, zato što ukoliko tada ne dođe do stimulacije, vama dete automatski gubi taj period i mislim da tu sistem nije jasno postavljen. Gde roditelj kuca, šta radi i na koji način, tražeći godinama, opet kažem, od vrata do vrata, gubi vreme, na kraju su roditelji vrlo iscrpljeni, jer kad imate dete sa bilo kojom vrstom smetnje, to uključuje celu porodicu u to i to ima veliki uticaj na celu porodicu. Kolege zaista koje rade u školstvu se trude, ali i nedovoljan broj defektologa. Sve veći broj dece u školama sa razvojnim smetnjama, odnosno sa poremećajima čitanja, pisanja, računanja, koordinacije. To su deca koja vrlo često prođu, tako reći, ispod žita, možda se ne detektuju odmah, ali toj deci je potrebna podrška. Kod nas imamo jako puno dece kod nas ovde koji nam dolaze upravo sa tim problemima. Mislim da je važno reći da mi i dalje imamo velike liste čekanja za pratioce. Dakle, nije jedno dete, jedan pratilac i to je to. Vrlo često roditelji moraju da budu, pa u ovo što ste rekli, nemaju mogućnost da zarađuju, samim tim imati jednu platu u kući, što, složit ćete se, je u ovim uslovima nemoguće. Ono o čemu smo razgovarali, što mislimo da je vrlo važno, jeste zakon roditelj-negovatelj. Dakle, gde će roditelj koji brine o detetu imati mogućnost da dobija minimalnu mesečnu naknadu, da ima pokrivene troškove zdravstvenog i socijalnog. I, na primjer, razgovarali smo s nekim roditeljima koji su nam rekli, ali ja želim da radim, ja želim da zarađujem, ja želim da moje dete socijalno se razvija, nezavisno od mene, želim da ima malo vremena za sebe. I onda smo mi rekli da, zato zakon roditelj-negovatelj nije samo to, nego je i podrška roditeljima u smislu da deca mogu da odu u neke institucije, u neke dnevne boravke gde će se adekvatno razvijati i gde će imati stimulaciju. Ja sam večita optimistkinja i zaista verujem u snagu pojedinca i u snagu našeg društva. Mi smo jedna vrlo bogata zemlja i to ne smemo da zaboravimo. Evo sad konkretno najskoriji primer. Oni su se hvalili kako su uveli besplatne HPV vakcine. Tamo da i otvorimo temu.
I onda smo došli u situaciju da su oni obezbedili samo 2000 vakcina za mlade u studentskoj poliklinici. To vam je, ja sam posle imala jednu akciju, to vam je kao 200 grama kafe na akciji, pa ko zgrabi, super. I oni su to, RFZO je to predstavili kao jako veliku, važnu stvar, što jeste važna stvar, ali pobogu 2000 vakcina. I onda smo videli posle par dana, naravno, to je nestalo. I onda smo mi imali jednu akciju gde sam ja držala jedan transparent, pa je to baš onako buknulo na mrežama do te mere da sam se jedva rešila antivaksera. I onda su se opet magično vakcine pojavile. I onda vidite da je to jedan slučaj kada se nešto desi, vi konstantno morate da vršite pritisak da biste došli do nekog iole prihvatljivog rešenja. Ništa nije lagodno, ništa nije prirodno, ne, nego vi morate da vršite pritisak. To vidimo zaista na brdo primjera i kada, ne znam, se skupljaju poruke za decu. Te kad društvo izvrši toliki pritisak, onda oni popuste. A ja mislim da mi zaista ne treba da igramo igre mačke i miša, naročito kada je zdravlje u pitanju. Na Zapadnom Balkanu mahom slični. Ono što nas razlikuje od ostalih zemalja na Zapadnom Balkanu je definitivno taj moment slobode medija. Svi su potpuno šokirani našim medijima. Čak i u Bosni, ne znam, i u Hrvatskoj je to potpuno druga situacija. Mi znamo kakvi su mediji kod nas i na kraju krajeva onda se bavljanje politikom svede na alternativne načine, a to su društvene mreže. Skoro sam bila na nekom kongresu i evo kolege iz Slovenije, oni se sad zalažu da se marihuana uvede u sistem. Oni se bave time da psihoterapeuti uđu u škole. I to je mene porazilo, ja moram da priznam. Mi se i dalje borimo sa nekim bazičnim stvarima i mislim da je važno da kažemo da smo mi u jednoj dubokoj, pre svega društvenoj, a onda i političkoj krizi iz koje ćemo dosta teško da izađemo, ali verujem da hoćemo. Mislim da je važno da svaki pojedinac koliko god može uzme učešće, da li je to PSG ili neka druga opcija koja je prihvatljiva, to opet ostavljam ljudima da odluče, ali ako mi ne uzmemo stvari u svoje ruke, odluke će se dešavati mimo nas, jer ako ne sedimo za tim stolom gde su odluke, ne uzimamo učešće, život se dešava mimo nas. Mi ne možemo bez ljudi. Ljudi su u stvari ključ i u krajnjem slučaju to sve radimo zbog građanki i građana. Treba nam pomoć, treba nam podrška i nikada to nismo krili. Voljela bih da motivišem mlade kako što se tiče politike, tako i što se tiče nekih drugih stvari, da ipak ne budu obeshrabreni kada vide zatvorena vrata. Meni se dešavalo da su mi se zatvorila vrata škole u kojoj sam radila i bila sam jako očajna, ali onda se rodila moja gimnastika uma u kojoj radim sa decom i sa odraslima. Budite dovoljno hrabri da preuzmete odgovornost koliko god okolnosti bile teške. Vrlo često zaboravljamo da je glas moćna stvar i koliko jedan glas može da promeni stvari i to moramo stalno da ponavljamo, da je glas vrlo moćna stvar.